On gazda, sve njegovo, a pljačku smo zajedno izveli. Ja lično sam ga sa 2 pištolja štitio. Život sam riskirao. Zar ja nisam? Onda bežimo mi odavde, znam čoveka, krv će nam popiti. Ma di da bežimo, sučim. Kod koga? Bez isprava, bez filera. Na to ni računa. Znamo da mi nemamo kud. Dobro veče. Mi se od nekog znamo. Pa moguće. Mi smo poznat orkestar, svirali smo po celoj zemlji. Palić. Terasa kod Lepe Juce. Sam se setio? Jeste. Jeste. Imate odlično pamćenje. Nemam. Nikad nisam bio na Paliću. Pa nismo bili ni vi na Paliću. Znate ono, Tužna je nedelja. Znamo. Mi iz policije mnogo volimo tu pesmu. Jel mogu da je čujem za onim stolom tamo? Može.